Prošlo je punih 7 decenija od kada postoji ogledno dobro Departmana za voćarstvo i vinogradarstvo sa Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, koje se nalazi u Sremskim Karlovcima. Jubilej na ponos generacija koje su stvarale ovaj deo cenjene naučne ustanove, na ponos i onih koji danas nastavljaju svetlu tradiciju. Srbija je dobila jako puno, zahvaljujući pameti i znanju naučnih radnika sa departmana, pa i ovaj naučni skup koji je tim povodom održan, dobro je došao u smislu da se pozicionira taj ogroman rad i nepresušno vrelo naučne misli. Zapravo sada detaljisati sve ono što se uradilo, jedna emisija bila bi malo, pa stoga za ovu priliku samo neki akcenti sa pomenutog skupa. Napravili smo jedan skup, a dva su povoda za to. Prvi jeste pre svega veliki značaj novih sorti i klonova vinove loze koje imaju na današnji razvoj i srpskog i svetskog vinogradarstva, ali pre svega ne veći značaj koji se očekuje u budućem razvoju, dakle u nekom vremenu koje je ispred nas. Drugi povod jeste, kao što ste spomenuli, obeležavanje 7 decenija od osnivanja Departmana za voćarstvo i vinogradarstvo, hortikulturu i pejzažnu arhitekturu, koji svoje poreklo vodi od Pokrajinskog zavoda za vinogradarstvo i vinarstvo koji je formiran u Sremskim Karlovcima 1947. godine. Razne transformacije je zavod doživljavao tokom istorije, od 1971. integrisan sa Poljoprivrednim fakultetom, a od 2006. nosi naziv današnji, dakle, Departman za voćarstvo, vinogradarstvo, hortikulturu i pejzažnu arhitekturu. I u okviru departmana se, pored nastave iz navedenih oblasti, realizuju naučne aktivnosti iz oblasti delovanja departmana. Ono po čemu je departman možda i najpoznatiji, u čemu je postigao najveće uspehe, jeste oplemenjivački program, pored naravno obrazovanja studenata. Dakle, veliki je broj sorti i klonova voćaka i vinove loze koji su selekcionisani do sada, čak 23 sorte vinove loze, 8 klonova, 3 subklona, takođe 15 selekcija oraha, 5 sorti jabuke, 9 sorti stubastih jabuka, 5 sorti kajsije, kruške, breskve, dakle, bogat je naučno-oplemenjivački doprinos departmana u razvoju voćarstva i vinogradarstva. Da, zadovoljan jesam, ali može biti to naravno i mnogo bolje. Uvođenje novih sorti je zaista dug i spor proces koji traje. Sam put stvaranja sorte je dugačak, potom i uvođenje sorte u proizvodnju. Dakle, to su sve oblasti kojima mi pokušavamo da se bavimo i bavimo se i pokušavamo, pored toga, ne samo da stvorimo sortu, nego i da proizvedemo i kvalitetna vina, na taj način kada ih pokažemo proizvodjačima i potrošačima, neko će biti zainteresovan da podiže tu sortu. Takođe, kada su u pitanju klonovi, danas gotovo u svetu niko ne podiže nove zasade neselekcionisanim klonskim materijalom, dakle, uvek se prednost daje klonovima. Takav jeste slučaj i u Srbiji, u tom smislu možemo biti zaista zadovoljni, a slična je situacija i u voćarstvu. Oplemenjivački put ili razvoj novih sorti je, kao što sam malo pre rekao, zaista dug. I uvek se gleda da se nastavi negde od nekih rezultata do kojih je neko drugi stigao. I oplemenjivači širom sveta zaista u tom smislu dosta dobro sarađuju. Mi smo danas se odlučili da pozovemo predavače, goste iz dve institucije sa kojima imamo, možemo reći, najbolju saradnju, a to je i sa Univerziteta u Pečulju u Mađarskoj i sa Univerziteta u Udinama, sa kojima zaista imamo bogatu saradnju. Kroz istoriju i kroz današnje dane, nadamo se i u budućnosti, jer u oplemenjivanju je vrlo bitna razmjena saznanja, razmjena iskustava, a takođe i razmjena materijala. Od Italijana, kao što sam rekao, pre svega sa Univerziteta i Udinama i Instituta za primenjenu genomiku, imamo zaista lepu saradnju i danas nam u mnogo tome sarađujemo i pomažu nam pre svega u uvođenju novih tehnologija, kao što je upotreba molekularnih markera u selekciji vinove loze. Nekada je situacija bila drugačija, mi smo njima više pomagali da oni započnu svoje oplemenjivačke programe, ali to je jedna saradnja koja traje već, evo, nekoliko decenija i koju uvek težimo da unapredimo i da kao krajnji cilj imamo zaista dobre rezultate i mi ovde, a i oni tamo. Imajući u vidu sve što smo čuli, još više dajemo sebi za pravo da ustvrdimo da smo se našli na pravom mestu sa ljudima od respekta, sa onima koji su u pravom smislu reči bogatstvo naše zemlje. Da nije njih i njima sličnih i srpske nauke, ne bismo imali taj uzlazni trend voćarske i vinogradarske proizvodnje.
Pa zato i naše čestitke slavljeniku da i u narednom periodu bude još rezultata na koji su nas navikli tokom proteklih 7 decenija.